vas pozdravlja. Pravimo novu kompoziciju. Čuje ovo, kako vi čujete, ali ovo je... Znači, dobra stvar. Ovo je pobjedna pesma Vladike Nikolajeva, što je išlo malo pre, ne znam kako ste čuli. Evo kako, kad se ubace reči preko ovoga. Bas.
nisam mogao da počnem u razredu da spavam. Rekao sam vam da ćemo pričati te doživljaje sa partija. Ali nešto sad opet nisam šora ko čemu šora o partije u posljednje vreme. Moram bradu da štucim. Vasili mi je, brate, mnogo mi je nekooperativno, brate. Samo u momentima je kooperativno, to je, no dobro, stvari, da. Bitno je da kad ti dođe neka ideja da to uradiš, znači, prekiče mi je došao ova ideja na pamet. I ispod je stvarno ekstra, brate, znači bit će u fullu. Moram da se, popunim, brate, mogu sam šivati. Mogu sam žila. Kao, brate, neki pritka. To puca se. Sve. Bili smo na jednoj zanimljivoj juče u večeri molitvenoj, tumačili smo Stari Zavet o caru Davidu koji je zgriješio debelo i kajao se zbog toga. Teo da uzme ženu, jednu čovjeku koji ima samo tu ženu, a on je imao mnogo ženu, car David. I toliko je bio pohlepan, da. Vaske uočio. Kao šta bi, bilo je pitanje, šta bi promenio na osnovu ove priče kod sebe? I Vaske uočio tu da je u stvari car David bio jako pohlepan. Tek na kraju je shvatio da je sve to što ima, to bogatstvo, to sve, ta taština kao nešto što ga, sad ne znam što bi to bilo tačno, to je privrženo prema stvarima i prema batirima. A i čak i, na primjer, prema prijateljstvima, znaš, kao poznajem, ne znam, nije me nekog dao bitnog faktora i ti kao si, znaš, hvališ ti ime što poznaš. To je dobro, mislim, ali to je taština. U Gospoda se treba uzdati i Gospodi se i... suština života. Ja ti kažem, glim. I, donali smo lepe zaključke, ono, fine zaključke, bistri umovi su bili, ono, prilično
manje. I osjetila neke posebne vibracije. Tu jedna žena je bila. Bilo zanimljivo ono, sa Vasilijem. Pa smo se molili. A danas su zadoštice. Treba se pomoliti za pokoj duša. To oslobađa isto dosta da. Ono ne treba njima na, naša molitva. Ali, ali treba imati tu nadu. Tiho priča, ali zato treba usredsrediti fokus. Fokus je bitan. Evo gospoda s vojskama ide, dušmani naši nek se zastide. Da smo uvo. Mani naši nek se zastide. Nek se zastide, nek se pokaju, levojske neba kako blistaju, kako blistaju, kako se kore, sležu spred njima visoke gore, visoke gore i gorni cari, lejde gospoda se za cari, serafi naprijed na herubimi, sa zemlja gori, sa srce dimi, sa srce dimi, teško se diše, radost i užas ko da opiše, ko da opiše, čudo čudesa, kad zemlju grešnu u stegu nebesa. Samo, evo gospoda.
Ivance još ništa nisam dodao Ivance uopšte. A ovaj deo? Ovaj mi muti nešto bas. Dobro. Ništa. Eto. Čuli ste. 17